Za njih nastupaju Đurović Ognjen, Milos Alijević Viktor, Veljković Dušan, Berić Veljko, Računica Andrej, Kostadinović Andrej, Jeftić Lazar, Grujić Branko, Tomanović Filip i Majkić Marko. Za ekipu Olimpije Veličko Viktor, Atanasov Nikola, Bogajevski Ljudmil, Aleksandro Kristijan, Slavče Kvor, Dinče Martin, Tomas Čarli, Georgije Martin, Ivano Konstantin, Ivanov Darvin, Mitev Georgij Kalojan Grigorov. Počeo je meč, dakle podsjetnik, igra se jednokratno, 25 minuta. Bodovni poredak je naravno isti kao i u svakom drugom takmičenju i inače u futbolu, dakle pobeda donosi 3 poena, Remi po 1 bod za obe ekipe, a poraz ne donosi ništa. Trener Olimpije je Dimitrov, dok je trener beogradskog predstavnika, srpskog predstavnika, Cvetković Borislav. Prve akcije ekipe Lanea. Odgovara Olimpija kontranapadom, međutim stiže reakcija prvovremeno. Po kišobranima svih iza gola na tribini, kao i Borislava Cvetkovića koji je u kadru, vidite da kiše ne posustaje i dalje pljuse koji će trajati, pa verujem, do kraja današnjih dana, do kraja današnjeg programa, zasigurno. Tako da uslovi ne baš idealni, ali verujem da ovim momcima ne smetaju ni najmanje. Dobar je bio Aleksandrov. Kostadinović Andrej, pa lopta uz liniju. Tamo je Milosavljević Viktor, stiže i prvi udarac i prva odbrana. Vrlo dobro se snašao Veličko Viktor sa ovom loptom, bit će korner. Sva ostala pravila kao i futbolska, dakle korner se izvodi normalno, aut rukom, jedino što nema ofsajda, ni u jednom uzrastu, tako ni u ovom najstarijem. Centrošut je dobar, isto tako intervencija, može biti opasno i dalje, ali praćen futbaler srpskog predstavnika, ide lopta na drugu stranu, nedovoljno precizna, bit će gol out. Računica, nema prekršaja. Fino izašao Veličkov, ali malo da napravi grešku, ipak na vreme je stigao da izbije loptu, sad da se otvara i 100% prilika, kakav udarac! 1-0 vodi Olimpija od četvrtog minuta nakon ne baš idealne procene Veličkova. Ipak je golman bugarskog predstavnika na kraju i asistent. A sjajan gol postigao je Slavče Kor. Odmah je iskoristio nešto više prostora, zatekao levu nogu. Spao jedan futbaler iz defanzive. Mislim da je u pitanju Jeftić Lazar. A onda zaista fatalan udarac. Nije golman ipak asistent. Igrao je loptom i Dimče Martin. On je upisao asistenciju. Lepo je prosperio ovu loptu.
dalje nepromenjen rezultat. Nije prošao ovaj pas. Okreće se računica Andrej. Na kraju je uputio centar šut, ali tri fudbalera Olimpije uspeli su da ga zaustave. Možda prilike, otvoren pas i desno i levo, udarac ide pored gola. Najbolja prilika za ekipu Laneta. Preko računice Andreja. Sa kraja šestog minuta. Rezultat ostaje 1-0, mada se to na grafici dalje ne vidi. Ponovo riziko je Veličko. Pas na drugu stranu, bit će korner. Centar šut. Dobra reakcija ovoga puta Jetića. Izvodi aut, verujem da je lopta i izašla. Kolovac sme da se izvodi rukom i nogom, mada golmani svih uzrasta mahom izbijaju nogom loptu, što jeste naravno pravilno. Jedino što ne sme se desi je da se lopta degažira preko pola, bez da ili dodirne travu ili da neko drugi igra njome umeđu vremenu. Jeftić je bio u borbi tamo, vrlo agresivan. Na kraju se lopta, ako se ne varam, od njega i odbila u aut. Rosalić Viktor je bio u kadru. Mislim da je sad baš ušao na teren. Vidjet ćemo da li će pomoći ekipi da dođe do izjednačenja. Perić šutira. Nije bilo preterano snažno, tako da se ni Veličkov nije mučio s ovom loptom. Izmene su neograničene, dakle isti igrač može i da izlazi i ponovo da ulazi. Nije ograničeno nikoliko može iz jednog puta da promeni igrača trener. Prošta lopta, vraća Aleksandrov. Ne,
računica. Stiže lopta do Veljka Perića, ali on nije stigao da ni šutira ni prosledi loptu na desnu stranu gde je saigrač bio slobodan. Osim tog pogotka, ekipa Olimpija zaista ovih 10 minuta nije imala veće šanse, dok je ekipa Laneta i propustila nekoliko prilika. Janović Filip se borio. Od Pinta kupi Atanasov. Biće aut za Svetlo Plave. Dupli pas, otvorena situacija, prolazi lopta, vrlo je opasno, asistencija. Nikom nema na tom delu terena. Tek iz prigreka Milo Savić kupi loptu, ali odmah je pritisnut. I zapravo je ovo aut za ekipu iz Sofije. Dobar defanzivni posao odradio je Tomas Čarli. Dva situacija, međutim, ekipa iz Beograda nijednom još nije uspjela da ugrozi gol protivnika iz takvog odnosa snaga. Već je korner. Centar šut dugo putuje. Nije bilo precizno. Čekao se Đurović, izašao na vreme, ali ostade gol prazan. Ofsajda naravno nema, velika šansa za 2-0. Mbappeovska proslava gola. Olimpija je duplirala prednost preko Martina Dimčeva. I sada su u vrlo dobroj poziciji. Ostalo je još 12 minuta do kraja. Odmah kreće naravno napad ekipe iz Beograda. Međutim, ponovo nesporazum u završnici. Kroz noge lopta Đuroviću. Asistenciju beleži Atanasov Nikola. Nema što, otvorio se kontranapad. Kažem, pravilo opsada ne postoji u ovom uzrastu, u novom turniru uopšte. Tako da je sve bilo čisto. A škola futbola Lane ne uspeva i dalje da organizuje bolje napade. Još jednom sa loptom Tinčev, naravno da će ovaj gol igrati važnu ulogu na karti samopouzdanja iza njega. Dobar je pressing, brani Đurović, na vreme je prišao lopti. Leđima igra Perić, centar šut, opasno je vrlo, jedna odbrana, zatim blok. Korner za ekipu Laneta.
Sada koneri nisu baš precizno izvođeni. Ovo je bolje. Biće out. Traja ovaj prodor, vraćen prekiše ranije nad Jeftićem. Sada je pozvan od strane nekog sa klupe. Verujem, direktan udarac, samo jedan čovek u živom zidu, Dinčev u pitanju. Kraj lopte je Perić koji šutira pored gola. Malo je splasno i tempo. Kontrola, ali onda napamet. Lopta pred gol. Nema problem sa njom Veličkov. Dobar pas. Fina ideja, ali nije prošlo. Sada stiče se utisak da čak ekipa Laneta nije ni u nekom podređenom položaju, čak ima više poseda, ali nemilosrdni napad Olimpije. Još jedan, ovoga puta uspeva da interveniše Jeftić. Odmah se otvara pozicija, ovaj udarac neće u gol. Tri ili četiri prilike već propustio je srpski predstavnik. S druge strane, ekipa iz Sofije imala dve šanse, dve iskoristila. Otud ova rezultatska razlika što se tiče same slike na terenu. Rekao bih ujednačen na duel. Prilike, lopta stiže na levu stranu, ali komplikuju ponovo igrači Laneta u završnici. Nije bilo razloga, mogao je da usledi udarac. 19. minut na isteku, još jedan korner. Dobra intervencija, odmah se otvara kontranapad. Dinčev. Nije prošao pas. Vraćan prekrišaj. Jeftić. Ovo ide kao golo, vrlo je nezgodno. Ali se Viktor Veličkov snašao i ovoga puta i dalje utržava mrežu netaknutom. Pao je Makić Marko. Nije bilo prekršaja, ovo je 100%-na prilika nova, dribling dobar, a zatim pogodak. Pokazao se u ovom slučaju Martin Dičev, pokazao staloženost
u ovoj završnici divno zaobišao Đurovića i povećao prednost na 3-0, verovatno i nedostižnih 3-0. I dobio je zasluženo odmor Dinčev. Ponovo ispala odbrana Laneta i sve dalje je bila rutina. Đurović izleteo, nije smeo naravno da dira protivnika, suzio je ugao, ali lako ispao, a asistenciju je upisao Balić sa brojem 11. Mislim, Kalujan Grigorov. Još 4 minuta. Umeđu vremenu i Ivanov Konstantin ušao je u igru. Ono što nismo videli izgleda jeste i četvrti gol koji je dala Olimpija. Dok smo mi gledali snimak, nešto se brzo dogodilo. Evo gledamo sada šta se desilo. Đurović je izbio, ne tako dobro. Lopta je nekako stigla do igrača koji nije slučajno bio u krupnom kadru. Ivanov Konstantin se takođe upisao u strelce. Biće ovo na kraju ubedljiva pobeda Olimpije. Naravno, i pogodci uticali su i na moral ekipe iz Beograda. Nova potencijalna opasnost, Đurović ovoga puta dobro reaguje, odmah šalje loptu napred. Dobar dribling, jedan pa drugi. Onda je asistencija i evo, jednog pogotka, 4-1. Ne verujem da ima dovoljno vremena, međutim Majkić se lepo ovde prikrao, a već je deo posla napravio je, mislim, sa brojem 10 Veljko Berić. Vidjet ćemo svakako snimak. Još 2 minuta je ostalo da se igra. Opasno, ipak prati ovo Veličkov, imao je nekoliko sjajnih odbrana, ipak savladan. Nema puno vremena. Dobar pas, velika šansa, nema gola, još jednom sjajni Viktor Veličkov, koji naravno dobija pohvale od saigrača. Ne verujem da bi bilo nekih većih problema ni na 4-2, ali bolje je ovako, sigurnije po ekipu Olimpije. Ušli smo u poslednjih 60 sekundi. Georgijev. Poprečna lopta. Dosta riskantna, otvorila je možda napad za ekipu Laneta. Samo korner. Kontranapad, stigao je na vreme da interveniše Veljković, a ovog trenutka odsviran poslednji zvižduk na ovom meču. Ekipa Olimpije Sofije zabeležila je prva 3 boda, pobedila ubedljivo ekipa.